Mislim da je meni bilo posebno drago kada sam došao prošle godine i video nešto prosto neverovatno, a to je da je Bor drugi grad, da je okrečen i da liči kao da ste ušli u nekakav grad koji je samo po imenu Bora, ne liči više na njega. I to je velika stvar i izuzetno značajna, ne pričam sad o Boru, pričam o celoj Srbiji. To bi trebalo nekakvim zakonom, uredbom da se donese i da se svi gradovi u Srbiji, ako je moguće, dovedu u red. Jer Srbija je stvarno tužno izgleda. Puteve sad nešto gradimo i sve ostalo, ali ta odgovornost prema minimumu estetike je nužno neophodno i Bor je to napravio. I sad kad smo dolazili i ulazili u Bor, glumci koji nisu bili ovde dugo, a Milica Mihajlović koja je snimala pre par godina u Boru, sedeli su i pitali se da li je to taj isti grad u kome su snimali film. I to je na tom vizuelnom planu strašno važno za generacije koje odrastaju, da odrastaju u estetici, da odrastaju u nečemu što je lepo. I nema nikakvog opravdanja da se kaže da nema mogućnosti jedan grad da odvoji za farbu i za kreč. To, za neke velike investicije to razumem, ali za te nekakve potrebe koje stvaraju potpuno drugi lik mesta, to je Bor uspeo, uz sve ovo što sam ja čuo ovde, da se investira i planovi za rudnik vezane za investicije i sve ostalo, to liči kao planovi da se priča u Nemačkoj negde ili u nekoj visoko razvijenoj zemlji, to jednostavno nije priča koju ja slušam u Srbiji. S te strane je stvarno zadovoljstvo doći negde gde ljudi imaju planove i imaju budućnost. Nažalost, bili smo na festivalu u Zaječaru i pričali smo o problemima u Zaječaru. Zaječar stvarno nekad je bio centar regiona i sve što je pripadalo tom nekakvom prvom mestu u kraju, sad je Bor apsolutno ispred. Znači da je jako važno, izuzetno važno. Mislim da je to i u istoriji Srbije, da imate jednog čoveka koji brine o svemu. Sad da ne kažem ko je on, ali verovatno znate. Ali ćete ga pogledati. Da, ali je izuzetno bitno stvarno da neko preuzme odgovornost i svu odgovornost podeli sa ljudima koji znaju svoj posao. Ne znam drugčije, ja sad pričam iz malog ugla bavljenja našim poslom, svako od nas ima svoj neki zadatak u okviru pozorišta, ali to je minimalno. Pozorište je jedna mala, lepa igračka u odnosu na jedan veliki centar kao što je Bor, koji bi trebao da bude centar celog regiona sa ljudima koji su bili na putu da napuste ceo kraj. Ja to znam iz drugih priča. I da se odsele odavde, da se vraćaju i dolaze da rade ovde. To je za Srbiju izuzetno značajno. Mi ćemo otići posle ovoga malo da pogledamo rudnik i ono što mene posebno interesuje da vidim kako su životinje, da ih pozdrave. Ono što je sad najveći problem u našem narodu, to je nedostatak vere u budućnost. U ovom trenutku, kad bi napravili anketu i pitali šta vi mislite šta će se desiti za 2-3 godine, niko ne bi znao da vam kaže šta očekuje, jer mu se praktično ništa ne nudi. To što se nudi, to su uglavnom obećanja neka koja nisu realna. Mi svi znamo, počevši od tog nesretnog dinara u odnosu na evro, da to nije tačno. A to će nas koštati jako puno u tim igrama i lažnom održavanju svega, da svet ne bi rekao da imamo veliku inflaciju i tako dalje. A to se onda vraća na jedan drugi način u nesigurnost i vi onda ulazite u prodavnicu počevši od svakodnevnog života koji vas košta svaki dan sve više i više. I onda kad vam neko kaže šta vi mislite šta će biti u Srbiji za 4-5 godina, što je relativno kratak period, ali je ozbiljan za planiranje, a taj čovjek tog dana ne zna šta će biti, šta mu se događa tog dana. I onda ste u velikom problemu.
U velikom problemu ste. E sad, u svemu tome, u okviru svega toga, počinje priča o kulturi. I ja znam, u Beogradu sad je trenutna situacija, da neko ne pomisli da je Beograd nekakav centar, da je to Hollywood. U Beogradu mi, kada bismo imali karte znatno nižu cenu za karte, mi bi prodali karte 3 godine unapred. Ali onda pozorište ne može da radi. Onda pozorište sa tim parama ne može da funkcioniše. Sad pokušavamo da nađemo jednu vrstu kompromisa. Kako možemo, koja je to suma, pričamo o nečemu što se na kraju mora da svodi, koja je to suma koja je dostupna građanima, da ne pričam mladim ljudima pogotovo. A da opet pozorište može da investira od tih para u novu predstavu i da živi. I tu je sad Bor sa ovim planovima jedna vrsta lepog incidenta o kome se, nažalost, ne zna puno. Znate, ovo što sad mi pričamo, ja sam slušao zato što me interesuje, jer evo, u prilici sam da budem ovde gost i da dolazim, ovo što smo pričali o zoološkom vrtu, to je meni posebno drago, zato što od dečačkih dana se družim sa životinjama. Ali, nezavisno od toga, Bor je jedan dobar putokaz. I ta priča o decentralizaciji kulture, ona je izuzetno važna zato što neka su sredine imale, kao što znate, jake kulturne centre. Zvali ti sad, vi to socijalističko samoupravljanje, kako god hoćete, postojali su bar domovi kulture. Pa i u tim domovima kulture bilo je kulturno-umetnička društva. Održavao se nekakav život i sve ostalo. U jednom trenutku, 90. godina, to je sve ugašeno. Kao raskida se sa nečim, a novo se ne stvara. I tu smo došli do te priče da nemamo bioskope, da nemamo pozorišta, da nemamo domove, da nemamo ništa. Jer sad, ako je to put prema isključivo diskotekama, kockarnicama i svemu za mlade, onda je to tragedija. Istaknuti dramski pisac zatim se sa upravom basena uputio u obilazak. Sa Vidikovca je mogao da osmotri Borski površinski kop, a obišao je i Kriveljski i onda stigao i do Zoovrta, koji je pre godinu dana i otvorio. Nije krio zadovoljstvo onim što vidi, a mi smo ga pitali kako mu se vrt dopada sada, nakon godinu dana, i koliko takav park znači Boru. Tačno pre godine smo dana otvorili stvarno sjajan vrt i sad kad smo prošli i obišli ga, on liči kao da je ovde već, ne znam, decenija. Jednostavno se pripitomio u gradu i mislim da je jedan od lepih ukrasa ovog grada i meni je posebno drago što sam imao zadovoljstvo da budem ovde kada je počinjao. Tako da se nadam da će mnoge generacije ljudi iz Bora, i samo ne iz Bora, nego iz okoline cele ove, dolaziti ovde da gledaju. I sad upravo sam pričao sa direktorom i sa ljudima koji su zaduženi za razvoj vrta i pričaju mi o tome da će se ozeleniti ovaj donji deo i da će tu kopitar i ove životinje koje nisu opasne biti puštene, tako da mislim da je Bor dobio jedno jako atraktivno i lepo mesto. Jednostavno, to je jedan grad kojome bi trebala se oda posebna pažnja kao vrsta putokaza za druge gradove kako može da se u svom mestu nešto sagradi i da se samo ne čeka nešto što će pasti s neba, ne znam, toga više nema.